Drago mi je što sam bila u ranu u Pirotu među toplokrvnim ljudima. Ja igram Jevdu, Manetovu majku i Svetlu Zoninu. Zapravo je Jevda, kako je ona arhetip majki, ona nije velika uloga, ali je bitna za ovaj film. To je žena, mislim, jedina osoba u ovom filmu koja veruje u Manetu i Zoninu sreću i podržava ih uprkos ogovaranja čaši. Evo to i nadam se da će Pirot svesrdno pomoći produkciji, ekipi, kompletnoj, da ostvari ovaj divan projekat.